Evo ga poznato lice, Denis Ahmetović iz Zagreba, 25 godina. Prva pesma Zvonka Demirovića, koja se zove kako? Matiljom? Taro muke. Taro muke. Šta bi to bilo? Pijan od muke. Pijan od muke. To kaže Denisova supruga, prevela nam, je li tako? I dva nećaka ovdje, dobrodošli. Pamtimo ga prošle godine. Dok je Bešo došao? Do četvrta kruga. Mentor mu je bila? Viki. Viki. Sad ne može ono da bude, to znaš. Da, da. Po pravilima. Salamande, kad evo ga! Mange ser šuljo su no Čaneja, kubur mangav tu tusija movilo Menađena Džafar sine Šaj mange ja avere A džane šukar me tuke Šete udara manuše Purtulju te gazi nema Sam di džum to te mangema Kadav tu i mi duša Samovile ja te čumi nema Purtulju te gazi nema San din džum tu te mangema Kada tu ima suzu u grlu čovek, to je nevjerovatno. Samo bile ja, te čumi nema tu Matilju, matilju, taro muke Romava, romava, tuke kamera Solo mange Skočila cena na nastupima? Ne bavi sam. Ne? Ne, nije još počeo, bavim se. On ovako, dolazi samo u Zvezde Granda da peva. A misli uskoro početi. A ovdje pravi startnu poziciju. Prazno je nebo, bez tebe draga znaj. Tamne su noći i moga oka sjaj. Gorko vino ispijam do dna. Tužan je život kad nisam s tobom ja Ja volim te Opala. Ne muči me Vrati mi život, vrati mi snove Mila vrati se Ja volim Vrati mi snove, mila, vrati se. Ovo je pes Majnora Serbezovskog. Ja volim te, ne muči me. Aha, to je njegov fakt, on to najviše voli. Su neće si zadovoljni? Jesi. Jeste, jel? Još koji glasi, bit će to manj. Pruži mi nadu i malo sreće daj. Volim te ludo i neću, neću kraj Vrele suze ispijam do dna Tužan je život, nisam s tobom ja Ja volim te, ne muči me Vrati mi život, vrati mi snove Četiri, da, da je tri. Dobar večer, dobrodošao, znamo se. A podsjetit ćemo se još jednog imena. Evo. Džafar. Četiri potencijalna, da, i obradovali su se, tako bismo rekli. Došao je iz Zagreba, iz Hrvatske, zove se Denis Ahmetović, dobrodošao. Koliko Hvala. Godina imaš? 25. 25 godina. I znamo ko će se odmah isključiti. Kad si bio prošle sezone? Da. Prošle godine i bio je kod mene.
Ja se sećam ovog dečka. A kako ne? Vrlo da, odličan, interesantan, vrlo specifičan. Tako, tako ja moram da kažem da svi smo ovde prepoznali i znali da peva Denis. Ja inače jako volim kako peva Denis, da, Denis Ahmetović. Ja jako volim kako peva Denis, pogotovo romsku muziku, za to je vrlo originalan i fenomenalan. Ja, nažalost, moram da se isključim. Ali takva su pravila. Da će ga neko od kolega uzeti. Maro, da ili ne? Ajde, neka bude da, iako ovaj, ja bih dosta toga kod tebe menjala. U startu da znaš, ako si za to spreman, za tu ekskurziju, da. Ekskurziju, pogole, slušaj, ove, ekskurziju. Slušaj, pamti, pa reaguj. Da. Jelena? Pa, meni si ti super. Čak mi se čini da si jedna 300 grama teži nego prošle godine, je li tako? Popunilo se te farmerkice. Jako dobro pevaš, sviđa tamo mi se. Tamo kad odem ja na liposukciju, mogu tebi da dam svoje salo. Kad bi to moglo, dala bih mu i ja. Ali mislim da je bio, moje mišljenje, pogrešan izbor pesama. Ti voliš ovu muziku, ali mislim ali da dobro voliš... pevao, dobro pevao. Dobro je pevao. Dobro je pevao. Ali ne treba ići na... On tebe prekida. Da, on samo tebe prekida. Pa da, zato što se... On samo nju i voli. Ko se bije, taj se voli, da. Ali smatram da to je prediktiv, kako se to kaže, predvidivo. Znači, da. Ideš na prvu loptu, to svi očekuju od tebe, a ja bih napravila jedan... Mortal možda, Kombat. Pa mortal, da, neki preokret, jer ti smatram da možeš mnogo toga da pevaš sa tim srcem, sa tom bojom glasa, sa tim ne talentom. Pa, diskutabilno mnogo je, toga. Peva, ne možda sve, ali mnogo toga da. Naprimer, divne pesme od Džeja, zašto da ne? Ne, mogao bi, moglo bi to mnogo komercijalnije da se, znaš, da ne ideš samo romska muzika, predvidivo. Jelena, George Stiley, ne? Slažem se sa Jelenom, s tim što bih ja pokušao, ako bi se za mene odlučio da radim po onom principu po kom sam radio sa Darinosom. Jer mislim da si ti do sada... po meni, najoriginalniji izvođač ovog fazona od kad je krenulo takmičenje ove godine. I ti si drugi izvođač, ako bi u mom timu bio, za kojeg bih rekao da s tobom sigurno idem do finala. Znam tačno šta bi radio. Ješ kakve reči. Dobro, evo, rekli su ti oni šta su imali, kako ja stvari stoje, ti ćeš njima sada da ja kažeš. Ja da sam na njegovom mestu, ja bih izabrala Đorđa. Koga? Đorđa. Đorđa. Sad ćemo on će da Mariju, čujemo. On će Mariju, evo, pazi šta sam ti rekao. Pa nemojte da... Ja bi, recimo, ne, ja bi... Pucaj. Ja bi izabrao Sanju Kužetu, šta znam, ne, ovo, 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 ne, ovo, da, da. Dobro. Evo, pazi, Marija... Ajde, Denise, pucaj, imaš tri opcije. Marija Šerif. Pa, da, znali smo. Malo su pokušali da odvedu na drugu stranu. To se zove distraction, ali zabadava. Ja, da. Jao, vidi šta ćeš ti pevati u drugom krugu, druže moj, to će biti super. Baš interesantno. On je spreman na tu ekskurziju, pa okay. Srećan vam put. Kupio si kartu sada, pa sad vidjet ćemo. Ajde, zdravo. Ćao, vidimo hvala se puno. Brzo. Bravo. Ćao. Hvala tebi. Slušat ćemo mi ovde, vidim ja dobru i kvalitetnu muziku u drugom krugu, ali do drugog kruga još dosta kandidata u okviru prvog. Da vidimo za koje numere su se oni večeras odlučili.